dan, poštovani gledalci. Dobrodošli u još jedno izdanje vaše omiljene emisije o poznatima, WhatsApp. Moje ime je Lana, a evo šta smo vam spremili za današnje izdanje. Ovo je styling sa Ibice. Tako da ja sam na Ibici otkrila, svi me stvarno pitaju za styling ovog leta, jer sam sama svoj stilista, što inače i obožavam. Otkrila sam jednu radnju na Ibici koja je potpuno nova, otvorena je sad u junu i kupila sam celu radnju, bukvalno, znači sve što je bilo u njoj, jer je zaista vrlo specifično i nesvakidašnje i baš je sve za onako stage. I eto, baš mi je onako lepo to došlo da ovog leta budem posebna. Znači je da imam te neke komade koji nisu nešto ovde zastupljeni. A ti dizajner, kako napreduje tvoj? Super, zaista. Elis je ovog leta stvarno, da kažem, vrlo, vrlo uspešno radio. Danas sam se baš čuvao sa devojkom koja vodi ceo, da kažem, posao, pošto ja sam non stop na terenu, radim, pevam i onako koliko mogu da se uputim. Znam da je moj jedan model haljine najprodavaniji bio u radnji i baš mi je to onako danas jedna lepa informacija. Jel po sebi stilizuješ, to je praviš te haljine, nekako ono što bi nosila? Da, zapravo ja sve što da kažem je, se nalazi u toj mojoj kolekciji, ja vrlo rado nosim, tako da bi bilo stvarno glupo da napravim nešto što ja ne bi nosila. Mislim, svaka roba ima kupca, ali ja nekako samo po svom senzibilitetu radim i vidim da to dobro ide, tako da ne grešim. Evo, letnja turneja, čini mi se da ti nestaješ. Snimali su te i naše kolege i u Crnoj Gori, snimamo te i ovde. Koliko ti je to naporno i jel voliš što je tako svaki dan, dan? Znaš kako, ovo leto je stvarno ludo, stvarno ludo. Što se mene tiče, ja sam i znala da će biti ovako, jer sam imala plan mojih nastupa i pre par meseci je to sve zakazano. Tako da sam se spremala, da kažem, psihofizički za ovo. Tačnije, nekako sam, da kažem, taj svoj socijalni život malo stavila po strani i više sam stavila akcenat kada ne radim, da se odmaram, da spavam. Kao što vidite, stvarno sam promukla, sad mi se još glas i vratio. Desilo mi se, eto, u cilju sam pevala pre neki dan neku dnevnu, da kažem, svirku. Stvarno, prvi put mi se desilo da sam toliko ostala bez glasa, da mi toliko glas po koja sam se ljudima prosto izvinula i rekla sam da ja inače ovako ne pevam, ali prosto dešava se jer organizam je preumoran zbog nespavanja i zbog tako čestih nastupa, ali stvarno moram priznati, iako je naporno, nikad lepše letovanje. Zaista mogu da kažem da smo mnogo, mnogo se lepo družili u Crnoj Gori. Ja sam danas letela bukvalno ovde, sutra već se vraćam nazad. Imam nastup u Novom Pazaru, opet se vraćam u Crnu Goru, pa ću se vratiti i ovde, pa idemo za Švajcarsku. Tako da stalno se nešto dešava, vrlo je turbulentno i što je najvažnije, na nastupima je zaista sjajno. Družim se sa publikom, pevaju moje nove pesme, stvarno sve nekako onako kako sam planirala. Spremila sam sada za septembra neke nove projekte, neke nove stvari, inovacije u mom, da kažem, nastupu. Tako da, eto, radimo na tome, gledamo da idemo samo gore, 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 da se nadograđujemo, tako da ovako, ne mogu da kažem, jesam stvarno preumorna, ali sam presrećna i zadovoljna i prosto to je nešto čemu sam ja težila. Ove dve pesme su pravi letnji hitovi, onako su brze, a mi smo navikli nekako i na balade od tebe, jel će biti možda nekako? Pa ja stvarno imam dve fantastične balade, ja sam zaljubljena u te dve pesme, ja jedva čekam to publika da čuje. Ne znam što da kažem o tim pesmama, to je nešto gde sam se zaljubila bukvalno na prvo slušanje i nisam želala da ih sad izbacim na leto, ali zapravo stvarno mislim, za dobru pesmu uopšte nije važno vreme, ali nekako sam ja u raspoloženju kad prosto ono, treba mi malo energije da džuskam, ali čekam priliku da snimim lepe spotove i da završim te pesme. Mislim da će publika biti oduševljena, jer onako sluškujem šta oni žele, a te pesme onako možda liče negde na neke moje najveće hitove, kao što su Gde sam grešila, Superheroj, ne znam, i tako neke moje balade, Ljubav za sva vremena koju ljudi vole. Rekla si da si socijalni život ostavila po strani, jel to znači i ljubav? Apsolutno. A zbog čega? Pa zato što... Nemoš odvraćaj, sjajno izgledaš, pa videli smo isti koji već ima.
S obzirom na slike u kupeću, trebalo bi da imam udvarače, ali... Znači, ne, stvarno, šalu na stranu, pošto me stalno pitate za dečka i za taj emotivni život, ja uvek dajem isti odgovor, što sam i sama sebi dosta zna, to je fokus je na meni, ali stvarno, evo sad sam bila sa prijateljima baš na večeri i kažem da uopšte stvarno ne razmišljam o tome. Nekako ja nisam tip nikada bila koja nešto obraća pretjerano pažnju na muškarce i koja je to sada mnogo važno. Jednostavno, meni je mnogo važno da mi je dobro i samo, kada sam sama sa sobom, tako da, to je sada definitivno slučaj i toliko sam okupirana poslom, stvarno iskreno i da imam sada nekog, ne znam kako bih uspela da sve to izvedem, da svi budu zadovoljni, ali naravno, Bože moj, svi mi težimo i volili bi da imamo neku, da kažem, lepu vezu, da imamo neko ko nas podržava, ko nas razume, ko nam veruje, ko nas prati. Tako da, ako se to desi, naravno da ću da budem zadovoljna, ali uopšte stvarno ne razmišljam o tome. Niko me ne interesuje, verujte mi, apsolutno. Četvrti festival filmskog scenarija ove godine u Vrnjačkoj Banji. Imamo nekoliko premijera na festivalu. Otvara premijera Lelepovaj svet. Sljedećeg dana je premijera Porno priča sa čovjekom u glavnom ulozi koji je s moje desne strane. Počiva trenutno u miru. I sljedećeg dana je Jenga čudna igra. Tako da prvi put od 92. godine u stvari postoji selekcija festivala. Do sad je bilo kogod se prijavi na festivalu učestvuje, jer nije bilo toliko produkcije u Srbiji, a sad, zahvaljujući novim produkcijskim kućama, uspjeli smo imamo 32 prijavljena filma, od kojih se 15 izborilo u stvari da se takmiči na festivalu. Tako da će publika moći do 16. da uživa svaki dan i svako večer u 5 filmova dnevno koji se takmiče, od toga su razne premijere. Na otvaranju festivala, pa ćeš ti posle da pričaš, na otvaranju festivala svira simfonijski orkestar filmsku muziku, nakon toga imamo defile, uveli smo nagradu publike Gorki List koji je generalni pokrovitelj festivala i uveli smo nagradu do prošle godine, dugogodišnji umjetnički direktor je bio Marko Živić i uveli smo nagradu Marko Živić za najboljeg mladog glumca. Tako da to su dve nove nagrade festivala, pored toga od prošlogodišnje nova nagrada festivala je Zlatno pero, kad već Berlin možda ima Zlatnog medveda i Kan Zlatnu palmu, pa možemo mi da imamo Zlatno pero na festivalu. Ne znam kakve veze ima sa Vrnjačkom Banjom, pero, ali može. Pa festival scenarija, pa perom piše, Šekspir je pisao, znaš, to je nekad počelo tako. A, to može, tako može. Zato je Zlatno pero. I zatvaranje festivala smo spustili na trg, tako da će na zatvaranju festivala popularni, poznati glumci, ceo trg pretvaramo u kafanu u Vrnjačkoj Banji, karirani stolnjaci sve, i pevamo pesme Tome Zdravkovića, preko 20 učesnika, celovečernji program. Eto. To je ukratko glavni dešavanje, a sad će prateći program da vam pričam Milja. Uf! Ne, kako bi da pitam svoju ulogu za film? Ja ne znam šta da ispričam, on tačku nije napravio čovjek. Ovo je trajalo 10 minuta. Ali ja sam lepo pitao na početku koliko vremena ima. Hoćete morati u montažu. Ja ću dobro težem, šalim se. Film, uloga. Šta publika može da očekuje? To je drugi dan festivala. Da, to je subota 13. Porno priča, jedna jako lepa komedija u produkciji Apolona. Aleksandar Janković je pisao, da kažem, taj scenariju po originalnom pozorišnom komadu Bore Radakovića. Igra je jedna odlična glumačka. Mislim, to je manje kamerni film, kako kažem, manje mislim na kamerni film. Sve se dešava maltene u jednoj prostoriji za jedno veče. Priča prati trojicu drugara koji su odlučili, koji su neka socijala, da tako kažem, i bez para odlučili su da snime prvi srpski umetnički porno film i kreću u tu avanturu, šta im se posle dešava i kako im se život u toku ti 12-13 časova pretvara u porno priču, to ćete videti 13. na premijeri. Mislim da je, ja sam gledao jednu verziju tog filma pri kraju, onako, i stvarno je vrlo zanimljivo.
Dugo nismo imali dobru komediju, ali ovo može nešto pa evo sad će da bude. Poredi sa nečim što smo, ajde da kažem, ranije godina gledali, pošto ranije su komedije kod nas bile jako popularne i imali smo kvalitetno. Ovo je dugo neki baš dobar naš... Pa znaš šta, trude se ljudi, sad komedija mora da se desi. Mislim, i dobar film mora da se desi. Niko ne radi film da bi on ispao, jel, kao bez veze ili polufilm. Sa određenim, jel, idejama, određenom ekipom, produkcijom, sredstvima, trude se ljudi da naprave najbolje što može. E sad, nešto se desi, nešto se, ono što kaže, izmetre, što bi reklo, i onda to prosto ne prihvati publika. Ja stvarno verujem da će ovo da mislim, mi smo se, ljudi koji su gledali kontrolno su onako umirali od smeha, tako da jako je to zanimljivo. A eto, prvo veče, to je otvaranje, ali je lep ovaj svet. To je u stvari lavu, šetnje sa lavom, jel? Od toga će biti i serija Šetnje sa lavom i tu učestvujem u tom filmu. Doduše, neznatna je uloga, ne znam, čak nisam tu gledao verziju. Ne znam da li me, što sam malo prispomenuo, da li su me isekli u montaži ili me ima. Nisu, ali, nisu. Ne, ima me, jel? Nisu, imate. Ima me. Ja sam gledao sve filmove pošto sam bio u selekciji festivala. Da. Ali čim je film ušao u tih 15 od 30, što se tiče porno priče, sigurno vredi. I... Da. Nema ni, porno priča je samo naslov, ali je komedija, to što ti pričaš, u stvari da li na šta liči i ostalo, kao munje, kao kad porastem biću kengur. Taj žanr, u stvari taj rukopis je što se tiče i režije i svega, ali svakako kamerno kao smešteno kao Smrt čoveka na Balkanu, sve u jednoj prostoriji. Duhovito je, ja sam gledao, duhovito je, tako da... Ali to jeste taj stil, otprilike, to munje, taj neki, sad, munje su bile pred 25 godina. 25 godina, da. Da, nije se tako nešto desilo, nije apsolutno išlo u kopiju toga, naravno, nego je to taj, što kaže, rukopis, to je taj stil, estetika je ta, tako da vidjet ću, sjajna ekipa, mislim, glumačka, tako da, ono, mislim da će stvarno da publika da uživa i da će zaživjeti ovaj film. I ovo će ići i poslije u bioskope i na druge festivale, tako da, mislim da je film koji može stvarno da ono, da bude od, ajde, neću kažem 7 zbog naslova, ali od 17, od 17 do 117 godina, ono, bit će gledano. Viš da ti sujetni glumac koji stalno viče odlična glumačka ekipa i neće da kaže ko su mu kolege s kojima igra, ne, nego samo viče odlična glumačka ekipa. Ti si rekao. Ja sam rekao sad njim uglavnom, nisam rekao u naslovnoj ulozi, jer bi to bilo sumnjivo, da si naslovna uloga, nego je glavna uloga. Da. Ti si rekao da pričamo o pratećem programu, ovo je glavni program. Zato što pratećem. Da, Mirka i ja vodimo program svih 5 dana i evo sad baš nešto, poslednje su pripreme šta ćemo da obučemo, koji će dres kod da bude tačno, Mirka se već pripremila, ja moram užurbano to da radim, tako da, eto, to je to. Moram da ti pitam za najavu festivala, ja sam odgledala video, ti si jedan od tako producenta i režitelja. Reditelj, da. Da, jako interesantno, dakle ideja, skupio si interesantne glumce na jednom mestu. Pa nadam se da će i publika vidjeti to kod vas u najavi, a ovaj, skupili smo prvo grupu komičnih ljudi koja stvarno, sve što radiš mnogo lakše kroz komediju. Šta god hoćeš da plasiraš, da bilo šta dopre do publike, lakše će proći kroz komediju. A onda smo sa Mirom Banjac, u stvari, koja je prihvatila to da igra sa svima njima, ovaj, daš jednu oštrinu svega toga i daš da to nije neka zezancija i kao festival, pa se mi sad igramo, šegačimo ili ostalo. Uzeli smo neku temu koja je trenutno ultra popularna, kao što je Casa de Papel, gde prosto nema čoveka koji to nije gledao, i onda smo samo na to nadogradili kako bi izgledao srpski Casa de Papel, to je srpski profesor, kako bi odveo da ukidnapuje nekog scenaristu, a Mira je ta koja samo stavi tačku i kaže, ljudi, dođite na festival. Ako morate ljudi da pustite publika da vidi, makar mali deo. Makar mali deo. To mora prosto, to je 2 minuta da se ismenete svemu. I čak smo mi, kad smo snimali to, onda došli na razne ideje, mogu bi da se pravi neki domaći srpski Mr. Bean, što bi se reklo, evo ga prisutan pored. Ma ne lažem, ali ja sam recepcionar! Scenarista je otišao na festival filmskog scenarija! U Vrnjačku banju! Ajde! Kojim diletantima ja radim? Poštovani gledalci, stigli smo do samog kraja današnje emisije. Ja se nadam da ste vi uživali baš kao i ja, ali mi se vidimo već sutra u isto vreme i na istom mestu, samo na vašoj Red televiziji. Vidimo se, ćao!